Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. 10 je časova, sada pričamo malo, juče bio Svetski dan humanosti, danas nam gost dolazi Ana Marković ispred humanitarne organizacije 28. jun. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, drago mi je uvek da dođem i razgovaram sa vama, ali lepo ste najavili, 19. augusta jeste bio Svetski međunarodni dan humanosti, tako da eto i danas ćemo pričati o tome. Zato što imamo i povoda. Imamo i povoda, tako je, i pravo da budemo ponosni na srpski rod i prosto Srbiju. Da, a onda negde nam je zaista drago da vi imate tu čast da nam kažete i zašto treba da budemo toliko ponosni na sebe. Pre svega i zbog istorije koju smo preživali pod tuđinskom vlastju i pod zaista iskrenoj, prema iskrenoj borbi za ostvarenje nekih svojih ciljeva i za očuvanje pre svega svog naroda, mnogo toga smo prošli. I da li je to upravo razlog za to zašto imamo toliko razumevanja za sve one zemlje i narode koji su u mnogim nedaćama? Tako je. Imaću tu slobodu da pretpostavim i negde vaše godine. Sve tri smo jako mlade i nismo se možda doživele taj period, ali je jako lepo kako znamo i upućene smo u to našu istoriju, ono što su proživljavali naši roditelji, bake, deke. I da, srpski narod apsolutno zna kako je biti pod sankcijama i kako je to kada ti niko ne pritekne u pomoć od međunarodne zajednice i koliko to nije fair i koliko to boli i kakvog traga ostavlja na zajednicu, generalno na ljude. A razlog zašto sam ja ovde jeste da se prosto pohvalim, reći ću srpskim rodom, ne samo našom državom, zato što srpski narod živi i van teritorija Srbije, a to je da smo mi ispred humanitarne organizacije 28. jun prvi pripomogli Siriji u zemljotresima koji su se desili 6. februara. Zapravo su se desili na jugu Turske i severozapadu Sirije. Ali sva pomoć, kao što se sećate, uglavnom išla u Tursku i Sirija imala problema što zbog građanskog rata koji traje, što zbog i COVID-a i sankcija koje su u toku. Amerika njima digla sankcije na 180 dana i mi smo iskoristili tu priliku da pošaljemo humanitarnu i medicinsku pomoć u vrednosti od preko pola miliona dolara. Dakle, dok su se mnoge i nama susedne zemlje, ali i druge zemlje sveta bavile time da li je možda rat, da li je možda zemljotres namerno izazvan s obzirom na predstojeće izbore u Turskoj, i dok su se bavili time da li je to ide u prilog Americi ili Rusiji, mi smo nekako verovali sebi. I pomogli smo i jednoj i drugoj zemlji, iako možda medijski to i nije bilo toliko eksponirano, opet verujemo da je razlog politika kojom se mi u ovom trenutku uopšte ne bavimo. Da, ovde stvarno ćemo ostaviti politiku po strani, zato što smatram da i mi kao organizacija, a mislim da i svaki prosječan čovek, smatra da dobrobit jednog čoveka i generalno ljudi, čovečanstva je mnogo bitnije od politike i ovde zaista nema mesta za politiku. Osim što ćemo reći da apsolutno ćemo se složiti da nije bilo fair to da je Amerika u tom trenutku i dalje imala sankcije vezano za Siriju. Oni su imali jedan granični prelaz otvoren, kasnije su otvorili još dva kako bi dobili svu pomoć. Mi smo zapravo imali onda tu mogućnost, obzirom da smo mi internacionalna humanitarna organizacija, da pošaljemo iz Jute kontejner iz zapravo Sjedinjenih Američkih Država za Bejrut. I to je bila ta linija, to je i morem krenulo, tako da je stiglo do Bejruta. Kasnije iz Bejruta smo prevezli to uz pomoć Sirijskog crvenog polumeseca. Oni su zaista nama pomogli, a tu za taj kontakt nam je pomogla i ambasada Republike Sirije ovde, sa kojim smo se i sastali i eto, to je tako omogućeno i na to smo zaista ponosni. To apsolutno nije bilo lako izvesti. Imali smo dosta velikih poteškoća, ozbiljnu papirologiju, ali prosto želja da pomognemo i postavimo primer međunarodnoj zajednici je bilo veće od svakakvih prepreka na koje smo nailazili. Vaša humanitarna organizacija je takođe odgovorila međunarodnim odgovorom na poplave u jugoistočnoj Evropi 2014. godine.
Srbiji, da, 2014. godine jeste bilo davno, ali čini mi se da se svi nekako sećamo toga i dalje kad čujemo poplavu da se odmah setimo toga. Ozbiljno smo bili pogođeni tada i mi smo poslali tada iz Toronta, zapravo iz Kanade, 30 tona pomoći vazdušnom linijom koja je tada stigla i bila je humanitarna i medicinska pomoć i sve vezano za higijenu i oporavak od poplave. Tako da lepo je setiti se na to da jeste, mi imamo istoriju prosto pomaganja u prirodnim katastrofama. Pod to možda možemo podvesti i slučaj sa rudarima, nemili slučaj koji se dogodio, i tada smo zaista odvojili 10 miliona dinara, odnosno milion dinara za svaku stradalu porodicu. I smatramo da smo i tada postavili jedan ozbiljan primer drugima. A s obzirom da naša humanitarna organizacija 28. jun ima i specijalni konsultativni status pri Ujedinjenim nacijama, tu imamo zapravo mogućnost da se družimo sa ostalim organizacijama i pričamo o tome kakva je trenutna situacija na terenu kod svakog pojedinačno, da se upoznajemo, stvaramo kontakte. I na jedan način nam je to pomoglo da shvatimo kakva je zapravo situacija u Siriji, kako oni žive, zaista, ne onako kako nam možda serviraju medijski. Mm-hmm. I s obzirom da se svi nekako tamo družimo i povezujemo, onda samim tim imamo i neku veću odgovornost i želju da pomognemo. Tako da, eto, nadamo se da smo postavili lep primer i da prirodne katastrofe, ne daj Bože da se ikada dese, ali to je prosto nepredvidljivo, primer da i sutradan druge organizacije tako ne zaborave nas. U bilo kom drugom slučaju ako nam bude bila potrebna pomoć. Upravo, negde kao što ste i sami rekli, to su zaista stvari na koje ne možemo prosto uticati. Ljudski faktor tu ne igra nikakvu ulogu, osim kada dođe onaj moment post festum pomoći, kada zaista gledamo kako i koliko možemo da pomognemo. Da li se mi tu generalno kao narod ističemo po tome da zaista ne gledamo ništa drugo, već zaista da pomognemo svakome koji je u nevolji? Mislim da da. Mislim da ćete se složiti sa mnom da je to tako, da na kraju kad izbije neki problem, da se sve ono prethodno, ako imate neku negativnu istoriju sa nekim, ostavi po strani i da pomognemo. Mi jesmo pravi primjer toga, međutim mi sa Sirijom imamo jako lepe odnose i trudimo se, a opet i da ne zalazimo u političku stranu svega toga. Ali eto, možemo se sjetiti da prosto naši studenti su često odlazili u Siriju da studiraju i oni su dolazili kod nas. Tako da, eto, ima i dosta Sirijaca koji ovde žive i prosto zašto da ne. I to smo negde upravo i mogli da vidimo kada su upravo bili ti najkritičniji dani i kada su još i ruševine zaista bile po svim gradovima koji jesu bili zahvaćeni. Mnogo ljudi koji je negde osetilo potrebu da se obrati srpskoj javnosti upravo jesu ljudi koji su i rođeni u Siriji, ali su različite oblasti i studirali u Beogradu. Negde možda to tad tek postalo jasno koliko mi imamo neku istorijsku povezanost i u tom nekom naučnom smislu. To je tačno. Pri našoj poseti ambasadi ovde u Beogradu, ambasadi Sirije, imali smo tu čast da razgovaramo sa tadašnjim ambasadorom, zato što on više to nije, gospodinom Basim Džaman Agom. I on nam je ispričao jednu zanimljivu istoriju koja povezuje srpski narod i sirijski narod. Također nam je rekao da su ostali začuđeni količinom ljudi koja je dolazila i želela da pomogne Siriji na bilo koji način. Tu su čak dolazile i bake od 90-ih kusur godina, verovali ili ne, i ostavljali poslednji dinar. Naravno, oni su rekli, ne treba nam, dovoljno što ste došli, ispoštovali nas, ali ne, to je ta srpska želja i volja da se zaista pomogne narodu u nevolji. Dolazili su studenti, kako su nam rekli. Apsolutno ogroman odziv ljudi je bio, pa eto, nadamo se da tako je i pokrenuta ta nit. Da li postoje neke organizacije koje su htjela da vam se pridruži? Znamo da neko mora biti lider, pa evo sad kad govorimo i o humanitarnoj pomoći također. Primer ste mnogim, ne samo domaćim humanitarnim organizacijama, već i kad govorimo o međunarodnoj zajednici, s obzirom na i vašu negde bliskost i saradnju sa Ujedinjenim nacijama. Da li postoje ljudi koji su negde spremni, makar da iskažu bilo kakvu vrstu zahvalnosti zbog toga što na tako lep i human način predstavljate našu zemlju? Naša
zapravo humanitarna organizacija koju takođe vode naši ljudi u Americi, koja je naš partner pri svemu ovom, oni su nam prosto logistički pomagali, jeste se odazvala kako bismo brže i lakše sproveli cijelu tu distribuciju pomoći. Sa domaćim humanitarnim organizacijama na ovom projektu nismo sarađivali, ali ja verujem da su oni interno sigurno pomogli i zato tome ne mogu ni da pričam da slučajno ne bih pogrešila. Dobro, i to je pošteno. Ali verujem da su sigurno pomogli na neki svojstven način i da sigurno nisu ostali skrštenih ruku. Svakako. Drago nam je da ipak postoje ljudi i ne samo to, već i da ima mesta u medijskom prostoru da se nekad zaista i pohvalimo kad god za to imamo i ne samo prilike, već i razlog. Da li ste negde nailazili na uslovno rečeno zatvorena vrata u smislu da kada govorimo o velikim humanim stvarima i pre svega dobrim ljudskim delima, to uglavnom nije toliko interesantno javnosti. Zašto je to tako? Zato što svi oni najtragičniji događaj i nekako dobijaju najviše mesta u javnom prostoru. To prolazi kod nas. Vi radite u medijima i to mi je jasno. Taj trenutak prolazi kod nas. Zašto? Sad bismo mogli da uradimo jednu psihoanalizu i da se vratimo istorijski unazad na sve ono što smo mi prošli. Da li se nekako prirodno saosećamo sa svakom katastrofom i tragedijom? Verovatno. Verovatno. Verovatno, da, o tome govorimo više. Jeste nekada jako naporno, ajde tako da kažem, čitati samo tragične vesti, samo crnu neku hroniku, ali to je naša realnost. Opet, ne treba zaboraviti koliko pozitivnih stvari se dešava kod nas i u našoj zajednici, svetskoj zajednici. Da, ovo bi moglo da bude svojevrsni apel na sve medije da prosto se potrude da izveštavaju više o pozitivnim stvarima koje se dešavaju u našoj zajednici, u našoj zemlji, zato što smatram da, znate ono kako kažu, želim da pomognem, ali ne želim da se pohvalim time. Ja mislim da ljudi treba da se ohrabre, da apsolutno se pohvale time, zato što na taj način daju primjer i mladima i ljudima u svojoj okolini. Tako da, eto, hajde da nekako izveštavamo ovako lepšim stvarima. Da, dešavaju se loše stvari, i to nekad ne postoji rešenje za nešto što je učinjeno, ali kada možemo na neki način da to ublažimo i pomognemo u tom nekom periodu oporavka, da, hajde to da učinimo. Zaista svi mogu računati na nas i negde zaista u pravu ste, to jeste na ponos celom srpskom rodu. Mi ćemo negde nastaviti upravo vašim putem i trudimo se već duže vreme da odvajamo svakodnevno po nekoliko minuta, barem za sve one lepe vesti koje su se desile i prethodnog dana, pa ćemo u tom smislu negde nastaviti kako sutra, tako i sve naredne jutarnje programe. Da, to smo se uverili i prošli put kada smo razgovarali o vrtićima. Jeste, tačno. Tako da, eto, nama je uvek drago da dođemo i razgovaramo sa vama o svemu što radimo ili što smo uradili i hvala vam puno i na ovom pozivu.